Ali nije šta da kaže, ja što sam pričao, ja ložim na takve žene. Da se ložim na to na kučke. Nisi ti jedina kučka, svaka druga žena je kučka. Ne kučka, ono, milosnici, nego kučka. Šta treba? Da, šta on meni zabrani, šta će da priča? Ne, ja se ne mešam ošto vaš odnos. Ti da mi zabraniš. Ne mešam se u vaš odnos uopšte. Samo očigadno si ima to ružno stavio. Vraćamo se za sto, mimo do nas. Šta je kiče? Ništa. Šta je? Ništa. Gde? Ajde, kram.